Odbora za spoljne poslove, obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvala u roku kraćem predviđenom zbog potrebe razmatranja pristigle inicijative i naglašam da se to može i u budućnosti češće događati, tako da budemo u stalnoj komunikaciji. Molim vas da se, ako ne meni ili predsednici Aleksandri Đurović, odazivate našem uvaženom sekretaru Dejanu Milivojeviću. Dobili ste saziv 19. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje dnevni red predloženi. Molim vas da glasamo. Konstatujem da je 9 člana odbora glasalo za da, nije glasalo 2, ukupno 11, znači usvojen je ovaj dnevni red. Takođe ste dobili zapisnik sa 18. sednice odbora za spoljne poslove. Ukoliko nema nekih primedbi na zapisnik, molim vas da se izjasnimo i o zapisniku. Hvala. Konstatujem da sa 9 glasova usvojen zapisnik, nije glasalo 3 od ukupno 12 prisutnih članova. Pošto smo utvrdili dnevni red sednice, prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je inicijativa za posete. Dozvolite da vas ukratko upoznam. Poziv za učešće na Međunarodnom okruglom stolu Putevi prevazilaženja krize poverenja u Evropi 25. novembra ove godine u Moskvi i Ruskoj federaciji. Poziv je upućen potpredsedniku Narodne skupštine Veroljubu Arsiću od strane Ivana Meljnikova, prvog zamenika predsednika Državne dume Ruske federacije. Troškove smeštaja snosi organizator, dok bi troškove aviokarte snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju, da li ima neko ko bi želeo reći? Nema. Zaključujem diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Hvala. Za ovu inicijativu je glasalo 11 članova, nije glasao 1 od ukupno 12. Konstatujem da je ova inicijativa usvojena većinom glasova. I druga tačka je razno. Da li neko još želi reč po ovom tački da se javi? Hvala, ne. Tako da sa zadovoljstvom konstatujem da mogu da zaključim ovu sednicu i zahvaljujem se na saradnji.